Dame i gospodo, dragi novosađani, građani Vojvodine, ako mogu da vas zamolim da samo na sekund spustite transparente i te naše prelepe zastave, da bi ljudi videli koliko je ljudi večeras u Novom Sadu, da bi cela Srbija mogla da vidi koliko je ljudi u Novom Sadu. I hvala vam na ovolikoj podršci, hvala vam na tome što vam i po kiši nije bilo teško da dođete ovdje.